Naredne minute popodneva posvetit ćemo smehu i pozvali smo našeg kolegu, pa on je domaći na ovoj televiziji, Srđane, zdravo i dobrodošao. Ćao, bolje te našao. Posvetili smo smehu, stavili smo ga tu, nek sedi, vi se ljudi smeju. Jeste, tako je. Počnite se smeti. 3-4 sata. Srđane, razlog zbog kog sam te zvala jeste to što si počeo da se baviš stand-up komedijom. To je jedan žanr koji je odnedavno prisutan, ja bih rekla, na našim prostorima, ali je ovaj žanr poznat u Americi i čini mi se da je iz Amerike, je li tako, prenet i na naše prostore. Ono što moram da istaknem na početku jeste da si ti se i takmičiš zapravo za najboljeg stand-up komičara Srbije i ušao si među 20 najboljih, tako da naši gledaoci imaju priliku da te gledaju i na Happy televiziji, a od skora mogu da prate i tvoje nastupe uživo. Pa hajde prvo da kažemo otkud ti u celoj toj priči. Samo mala digresija. Pošto sam dva put već gostao kod tebe, bio sam jako neozbiljan u tvojim emisijama. Rekao sam treći put kad budem gostao, bit ću ozbiljan. Ali s obzirom to da je stand-up, ne mogu da budem ozbiljan. Tako da, da, sve što si rekla je tačno. Otkud ja u svemu tome, jeli? Pa nemam pojma otkud ja. Pa hteo sam ja to da se bavim time. Međutim, nikad nisam imao priliku. Niti sam u stvari znao da li ja to znam da radim. Jer veliki broj onih koji su zanimljivi u svom društvu, misle da znaju time da se bave, pa onda kada dođu pred publiku, kada uzmu mikrofon u ruke, onda vide da to baš nije tako lako. E, pa sad ja isto nisam imao hrabrosti, jel tako, da stanem na binu da vidim koliko ja to znam. Kako nisi imao hrabrosti? Baš sam te da te pitam, jel tebi možda onda bilo lakše, pošto si ti javna ličnost, imaš iskustvo nastupa pred masom i pred publikom? Jel ti nije bilo lakše sa tog aspekta? Da, znači to nije to jedna posebna vrsta treme. Ja nemam više tremu pred kamerama, nemam tremu pred masom ljudi kada pričam neki tekst koji spremiš, znaš već kako to ide. Dakle, tu si svoj na svome, oni tebe slušaju i tu nema treme. Ali kada ti treba da budeš njima zanimljiv, da im držiš pažnju 10, 15, 20 minuta, da se oni smeju na svakih nekoliko sekundi da ti napraviš neku foru, razlika između humora i gluposti je jako mala. I ako to ne izvedeš dobro ili ako to nije dovoljno smešno, ako oni nisu raspoloženi, taj dan to doživit ćeš jedan jako neprijatan osjećaj koji, hvala Bogu, ja još nisam doživeo. Imam vremena, tek sam počeo da se bavim. Tako da, prosto nekada neke fore ne prolaze. Znaš, publika nije raspoložena ili takav je dan, ili tebi nije dan. I imaš tu taj problem, moraš da bude smešan. Znaš, kao, ajde sada stani i budi smešan i nek se svi smeju. Dakle, to je to što treba prevazići. E, iz tog razloga ja nisam smeo da odem. Šta te je ponukalo? Šta je bio taj ključni moment? Bio je taj show na Happy televiziji. Ja sam kao novinar pratio to i onda su mi rekli, kolega, pa ajde prijavi se ti da ispričaš nešto. Pa, rekao, nemam pojma. Dugo sam se stvarno zmišljao da li se prijavim ili ne. Ajde, rekao, prijavit ću se, pa na kraju krajeva, ako budem toliko loš, završit ću na YouTube i ljudi će mi se smeti, što će donekle da upropasti moju novinarsku karijeru i voditeljsku. Ali ajde. I eto, ja otišao tamo i to je super prošlo. Otišao za Beograd. Nas 50 je otišao u Beograd. I tamo prošao, ušao u 20. I onako dobro se kotiram i u tih 20, pa sam počeo čak da radim neke nastupe po klubovima, inače se stand-up radi po klubovima, što je mnogo bolje nego na televiziji kada ga radiš, jer tu imaš plaćenu publiku koja mora da aplaudira, iako nije smešno. A u klubu je onako prirodno, jer ako si smešan, smešan si. Koliko ti je bitna priprema? Jer zapravo stand-up komedija zavisi od reakcije publike. E sad, ti ideš tamo sa unapred pripremljenim, ili tako, tekstovima, odnosno gegovima, šalama, kako god to da nazovemo, ali koliko je to zapravo stvar trenutka i trenutne inspiracije, ili moraš da dođeš jako dobro spreman, ne možeš da predvidiš svaku reakciju publike, ili tako? Pa moram da ti kažem da još uvek ne znam dobro da se pripremam za stand-up. Dakle, znam šta ću da pričam i svaki put kada taj stand-up pričam, on je drugačiji. Znači, ja 5 minuta pre nastupa, ok, imam crtice, pričat ću o ovome, i onda dođem tamo i neko ti dobaci iz publike nešto. Dakle, tu mora da ti radi mozak, ono, 100 na sat, bar tih pola sata da mi radi mozak 100 na sat. I
Znači, nema, bar ja ne znam tačno kako da se pripremam. Evo sad ću da imam sledeći nedelji jedan nastup od sat vremena koji moram da spremim. Sat vremena držati pažnju publici je neverovatno teško. Pa ću ja razbiti dva izlaska na binu od po pola sata, vidjet ćemo kako će da bude. Ne znam, ali ponesete malo ta energija, znaš, kada se publika nasmeje, jako je bitan ta prva, druga fora, čim kreneš, ako ih smoriš u prvih 5 minuta, gotovo. Možeš ti ispričaš 10 dobrih fora kasnije, pola njih će već da odu, pola njih te neće slušati. Znači, ako ih načneš ono, što kažu ovi stand-up komičari, i moraš to dobro da izneseš. Znači, jako dobro, ili neka fora. Nekad mi kažu ljudi, na primjer, e, ajde reci mi sad neku foru iz stand-upa. Ne mogu sad da ti kažem foru, jer to je sve u kontekstu. I onda je rekao, ajde, ja im ispričam foru, i oni kao, aha, pa da, nije nešto. Zato ti kažem, dakle, ljudima moraš, kažu stand-up komičari, moraš da ih hraniš forom. Znači, da, kao hranu da im guraš ustama, kao bebicama kad daješ hranu. Dakle, tako moraš da im namećeš te fore i onda to postaje smešno. Ono što je uobičajeno, što smo imali prilike da gledamo na američkim televizijama, da, dakle, ti veliki stand-up komičari imaju one koji zagrevaju publiku, da tako kažem, pa oni nastupaju po 15-20 minuta možda da bi taj glavni, jel tako, nastup trajao tih nekih 45 minuta ili sat vremena, kao što ćeš ti sada imati. Hoćeš li ti imati predgrupu, da tako kažem? Pa hoću. Silvan Vesnić, koji je također sa mnom ušao na, dakle, na taj show gdje se takmičimo, i također ušao u 20. Pozvao sam njega da bude pred stand-uper. On će imati tačku od 15-20 minuta. U svakom slučaju, da, to je dobro. S jedne strane, možda zvuči loše ovo što ću reći. Ako je on loš, ti posle njega, koja god da bude fora, ti ćeš biti smešniji od toga što je on rekao, pa može da bude dobro. A sa druge strane, naravno, nikad ne želiš svom kolegi da je loš, ali sa druge strane, ako je on dobar, on će tamo malo da otkrvi publiku i onda dolaziš ti. Što je također dobro. Dakle, oni su već... I, znaš, to je ta psihologija mase sada. Ako nekome nešto i nije smešno, ako se njih troje smeju, smeće se i četvrti, onda povlači. Što više ljudi, to bolje. Ja ću sada zamoliti režiju da pusti. Pripremili smo jedan kratak snimak tvog nastupa, pa kada ga pogledamo, vraćamo se u studiju. Samo malo da objasnim. Isto sam tako, isekao sam, dakle, taj nastup. Da. On je u kontekstu. Kada sam ja išao na more i otišli smo u Crnu Goru, dakle, jedno koje me zaustavio policajac u Crnoj Gori, a drugo je šta mi se desilo kada sam ušao u more da se okupam. Dakle, u pitanju je Crna Gora. I to je tvoj nastup koji si nedavno imao u Subotici, je li tako? Da, pre nedelju dana, koliko već se mjeseca. Dobro, dakle, gledamo Srđana. Ajde. I da kažu meni, okne si ti, su, surdulica. Ne, brate, Subotica. E, pa dobro priča srpski, znaš. Eko, nem tu bom, nemo gromaček, ako nemo gromaček, ne se našo, dok je lebe leko. Skopči, plivam, gubam ispred mene, opa, zobiđem. Plivam, dođem do bove, zagljurim, kad čuješ nika, alo rođače, gdje ćeš preko bovu, jeli? Gdje ćeš preko, vraj, 30 eura. Gdje ćeš preko, jel tako i kod kuće plivaš preko bovu, jeli? Ne, vrate, kod kuće nema bovu, još ti i raspravljaš, jeli? Eto, čuli smo publiku, publika se smejala i aplaudirala ti je. A tu su bili pijeni za to. Koliki pritisak zapravo osjećaš? Osjećaš li taj pritisak? Dotakao si se malo te teme. Kada treba da budeš, evo sad ćeš morati da budeš smešan, dakle, sat vremena. Kakav je to pritisak kada se pripremaš za tako nešto? Da, imam taj, to je ta što sam ti rekao, jedna čudna trema. U stvari, to je više pritisak, trema koja te tera da budeš dobar. Znači, imam, nevjerovatno, pre mene su bili još neki stand-up komičari i prosto nisam mogao da ih slušam i da se opustim, jer stoji u meni. Znači, jedva čekaš da kažeš sve to što imaš, da nasmeješ ljude, tako da bih ja uvijek volao da nastupam prvi. Daj da ja nastupim, da kažem to što imam i onda na miru mogu da slušam ostale i da se
posvetim ono, zezanju u kafiću. Tako da, postoji to, postoji to. Ima nekad neka fora, na primjer, mada ja, koja ne uspe, mada ja testiram malo te fore, znaš, kad sam sa prijateljima, onda im kažem tu foru, onda mi neko kaže, e, da, kao, ovo ti je dobro. Ako ili... smijem da dodam i sa nama u redakciji, tačno, testira na nama, mi smo zamrčići. čak mnoge fore, mislim, te fore koje ja govorim, nisam sve ja smislio, nego prosto ne kradem od drugih stand-up komičara, nego prosto su neke životne situacije koje se uglavnom slučajno desu i onda lepo zapišeš to, malo ti to oblikuješ, naravno, iskarikiraš još više. Ali vidjet ću kako je to u Srbiji. Srbija nema dovoljno razvijenu tu stand-up komediju, scenu. E, baš sam to htjela te pitam. Dakle, koliko je to uopšte zastupljeno? Ima nekoliko stand-up komičara koji rade u Srbiji. Gledao sam nekoliko njih na preko interneta. Da, dobri su, ali uglavnom grupišu se nekako ovaj ex-EU region. Dakle, Hrvatska, Bosna, Makedonija, Srbija. Sad da ne nabram, svim znamo što je ex-EU. I oni imaju tu, dakle, jednu scenu koja je, pa ajde, poprilično dobra za Balkan. S obzirom to da je stand-up neko više vezan za to englesko područje. Odnosno, engleski govor, gdje god je engleski govor, Amerika, Engleska. Španija, tamo nije engleski govor. Koliko su Subotičani zainteresovani za tako nešto? Sećaju se oni, naravno, koji su pratili tu celu priču kada je zapravo sam show došao, odnosno predstavnici showa kada je organizovana audicija, pa tu nije bio nešto pretarano veliki broj onih koji su se prijavili, ali jeste bilo ljudi u publici, je li tako? Pa sad ja ne mogu da ocenjujem sve Subotičane, ali po mom nekom skromnom mišljenju, ne zna ljudi dovoljno šta je stand-up. Baš na tom stand-upu, kada je bila ta ekipa iz Beograda, naprimjer, bilo je dosta roditelja sa decom. Stand-up nije za decu. U stand-upu ima psovke, ima puno crnog humora i ljudi koji to slušaju trebaju da budu. Bilo bi dobro da su ljudi u publici koji su svestrani, koji mogu da prihvate sve, jel? Jer može često nekoga da naljuti stand-up, jel tu imaš, prozivaš i manjine ili ih imitiraš, čak ne moraš ni da prozivaš od manjina do svega. Znači sve što ti, kao kada sediš sa drugom ili sa drugaricom i pričaš o neke najintimnije stvari, pa se služiš nekim izrazima koje možda ne bi koristila negdje u javnosti, e to u stand-upu sve govoriš. Ja sam sad tražio baš u ovom stand-upu gdje nema psovke, znaš. Tako, zato je minut, zato je minut samo stand-up. I da će trajati 20 minuta. Da. Dakle, Ja bih jako volio da u Subotici da se to malo podigne na više nivo, jer u drugim gradovima, Novi Sad, Beograd, Kragujevac, upoznan sam ljude na tom stand-upu, tamo se to redovno radi. I evo sad ja ću da pokrenem sa mojim kolegama koji to također vole, koji se bave nekim organizacionim stvarima, da malo to pokrenem u Subotici, a kako će da prođe, ne znam, evo ovaj sada što je bio u ovom kafiću što smo pustili, tu je odlično bilo, stvarno vidiš da su ljudi željni toga. Ono što je uobičajeno, opet sada, jel tako, za Ameriku, prosto i za englesko govorno područje, odakle i potiče to, da se tamo organizuju često takozvani open mic day, odnosno otvoreni mikrofon u najslobodnijem nekom prevodu, gde se daje šansa tako ljudima koji prosto, eto, misle da imaju smisla za humor i da mogu da zabave neku masu, dakle, u klubu se postavi mikrofon ili tako, pa oni onda pričaju. Ili misliš da bi se to, da tako kažem, primilo u Subotici? Ajde da govorimo o Subotici sada. Da, ima to u Srbiji, toga ima, ali u Subotici, pa da. Ja ne znam, bilo je ranije, baš Silvan koji ide sa mnom je to organizovao, ranije u Plotovu se to organizovalo i bilo je ljudi koji su se tamo prijavljivali. Ali zašto to nije uspjelo, ja stvarno znam. Evo, ja ću sad, baš ću se potruditi da to uspe, zato što je to ovako jedna fina kulturna manifestacija, koliko gotovo zvučalo čudno kulturno, da, ali se jedne strane jeste, da. Dakle, pored pozorišta, da, jeste kulturna manifestacija i svako bi trebalo da se organizuje to. U svakom slučaju, ovo može biti dobro upozorenje za sve tvoje prijatelje da paze šta ti pričaju, pa pošto da, su ti svi oni inspiracija. Tačno, već to rade. Jesu počeli da se malo obazrivije ponašaju pred tobom? Pa šta god smešno da kažu samom pogledu me, kao aj molim temu da iskoristiš za stand-up. Tako da, ali šta god da ja iskoristim, znaš, oblikujem tako da se to ne prepozna. Manje više sve ovo što sam ja ispričao ili mi se nešto desilo ili se nekom desilo,
pa sam ja to prekombinovao. Uglavnom pričam sve kao da se meni desilo, da to je najbolje, najmanje ćeš uvrediti ljude, ako kaže da si ti seljak, da si ti ispod glup, ljudi to me vole, da sam nekao, haha, eto, on je glup, nisam samo ja, ili ha, on je glup, a ja nisam. Tako da ljudi vole tome da se smeju. Tvoja karijera stand-up komičara je tek u povoju, u začetku, ali evo, ovo ti je bio prvi nastup u Subotici, je li tako? Ako ne računamo, naravno, samo audiciju. Da. Rekao si da nastupaš, gde nastupaš, imat ćeš nastupe i po Srbiji, ne samo u Subotici, je li tako? Pa nadam se da sledeće nedelje idem u Bečej, gde ću imati taj nastup od sat vremena. I onda to već polako kreće, upoznao sam dosta stand-up komičara koji su me zapazili, sa tim i vlasnicima i kafića. Ali ja sam, na primjer, nudio vlasnicima kafića u Subotici da radimo to i oni su kao, ne, znaš, ajde, vidit će, u neko će se uvrediti, otprilike je ta priča, znaš. Misliš da to ima veze i sa mentalitetom Subotičana? Pa mislim da su Subotičani malo zatvoreni, tako da mislim da ću morati sa obezbeđenjem da radim svoj stand-up u Subotici. Ja se nadam da to ipak neće biti tako. Pa nemam pojma, vidjet ćemo, da, ali definitivno treba da pomerimo Suboticu malo iz ovih njenih ustajalih glava, da kažem. Srđane, hvala ti lepo. U svakom slučaju mi smo tu pa ćemo ispratiti i pružit ćemo ti našu podršku koliko god. Da li sam bio dovoljno ozbiljan? Da, bio si i više ozbiljan nego prethodnih puta, kad je trebalo zapravo da budeš ozbiljan, a sad nisi trebalo. Znaš da ja uvek radim suprotno. Da. Uvek suprotno od onoga što se očekuje od mene. E, tako. Hvala ti lepo. Nema čemu.